Dragi prijatelju, Vaša ekscelencijo, gospodine, druže, prijatelju, ja neretko kažem i brate Li, uvaženi gospodine Wang, dragi predsjedniče pokrajinske vlade, dobri naš ministre Kneževiću, Čedomire Janjiću, dame i gospodo, uvaženi prijatelji, oprostite, gospođo Kandić. Dakle, za ovo živite i za ovo radite. Ostaje još samo jedan mali korak i znam da će svi Zrenjaninci s pažnjom da prate moju posetu Narodnoj Republici Kini. Danas je potpisan memorandum o razumevanju. Iako za 25 dana u prisustvu velikog prijatelja Srbije, čovjeka koji nam je spasao Železaru Smederevsku i sve smederevske kooperante, predsjednik Narodne Republike Kine, Xi Jinping, ako u mom i njegovom prisustvu bude potpisan ugovor za izgradnju ove fabrike, dakle imamo još 25 dana da sačekamo, onda Zrenjanin može da se raduje i ceo srednji Banat, deo čak i južnog Banata i deo severnog Banata, makar Bašaid pa do Kikinde gore i na donju stranu Baropovo i deo južne Bačke, Titel i Perlez, ako nešto nisam promašio, Gorane. Ovo je ogromna stvar, ne samo za Zrenjanin, već i za Novi Bečej, Žitište, Sečanj, Crnju. Ogromna stvar za celu našu zemlju. Ja ne znam da li ljudi razumete, svuda u regionu i u dobrom delu Evrope je već izašao tekst da Kinezi, da Linglong iz provincije Shandong ulaže 950 miliona dolara, više od 800 miliona evra. Da će da proizvode 13 miliona guma godišnje i da će to da rade u našem Zrenjaninu. I ja hoću da vam predstavim još nešto što sam se iznenadio i ostalo nam je još, kad je već o tome Igor govorio, mnogo toga moramo da uradimo u Zapadno-Bačkom okrugu, u Somboru, Kuli, Apatinu, moramo još u Kikindi i drugim delovima Severno-Banatskog okruga da uradimo. Ali Zrenjanin je sad imao, uz mnogo ulaganja, znanja, imao i sreće, jer danas ja želim da predstavim i neke druge ljude. Đavo, ostavite telefon na sekund, sad doću i o vama da kažem nešto, nego Đavo ne razume srpski. Stani, Đavo, tebi se obraćam. Đavo je vlasnik, zdravo Đavo, Đavo je vlasnik i ovo je fan, ovo je Đavo, a ovo je Lej. Ajde sva trojica ovde s nama. Sada vi vidite, mi smo se svi nasmejali. Gospodin Đavo je vlasnik kompanije za proizvodnju cinka. 20% svetskog tržišta on drži. I ovde, ja sam mislio da on ide u Sombor, ali oni su već izabrali lokaciju ovde u Zrenjaninu, pa će i oni u Zrenjaninu. Vidiš, Đavo, kako vole naš narod, naše kineske prijatelje i braće. I oni će ovde još 500 ljudi da zaposle i ogroman posao zajedno da rade sa gospodinom Wangom, kojem mnogo hvala, iako pregovori sa gospodinom Wangom nisu bili ni malo laki. Ja hoću da mu se zahvalim na tome što je verovao u Srbiju, na tome što je, pored teške konkurencije su nam bili Poljska, Češka i Slovačka. Godinu dana su krenuli pre nas u tu borbu. I hvala tebi, brate Li, što si poštovao našu borbu. Ja nisam želeo da mi odustanemo. Znao sam da zaostajemo za našim konkurentima, da su se oni već predstavili, da je već Wang, video sam ga da je bio blizu Poljske. Video sam ja, već mi govori, crta mi Poljsku. A onda sam mu, je li tako bilo, Wang? A još nije, da, potpisat će pre šijem kad potpišete ugovor, onda je gotovo sve. I onda smo se mi borili iz dana u dan. Rekao sam im da ćemo najpovoljnije uslove, uradit ćemo sve što možemo da dođete u Srednji Banat, da dođete u Zrenjanin, jer nam je važno od Drexelmajera, od kad je Goran njih doveo,
Od tada nismo imali veliku investiciju u Zrenjanin. Banat nam odumire, hoćemo da vratimo život, hoćemo da vratimo nadu, hoćemo da Banat bude bogat. I hvala vama, gospodine Vang, što ste prepoznali i našu borbenost i našu želju. Hvala tebi, prijatelju Li, što si video kolika je želja kod nas i koliko smo hteli i borili se po svaku cenu da dovedemo Linglong. Dolazi gospodin Đao sa cinkom. Ovde sa nama je gospodin Fan, takođe, jedan aplauz i za njega, molim. On je špediter, on prevozi svu robu, radi kompletnu logistiku radi za Linglong i on će da počne da radi u Srbiji. I ovo je na kraju gospodin Lej, to je najveća građevinska kompanija, verovali ili ne, najveća građevinska kompanija u Narodnoj Republici Kini, mnogi misle i jedna od najvećih u svetu, imali su, nećete verovati, prihod prošle godine od 160 milijardi, 4 puta veći od ukupnog bruto domaćeg proizvoda Srbije. Jedna kompanija. I oni dolaze u Srbiju zajedno sa Linglongom i još mi je obećao gospodin Vang još najmanje 3 kompanije da dolaze u Srbiju. I to je ambasador Li preterao, to nije moja zasluga, to je zasluga naših kineskih prijatelja, predsednika Šija, gospodina Vanga i našeg brata i prijatelja Lija i molim vas da im se zahvalimo jednim ogromnim aplauzom. Ovim, kada se sve ovo uradi i završi, a kažem ključna je stvar, jer kad kod Kineza nema igre, oni su ozbiljni i odgovorni ljudi. Kada mi pred predsednikom Šijem za 25 dana potpišemo taj ugovor, nema onda igre ni za Vanga, ni za mene, ni za bilo koga drugog. To kad predsednik Narodne Republike Kine je negde prisutan, kad on naredi, kad centralni komitet, kad generalni sekretar Komunističke partije Kine naredi, tu više igre nema. Zrenjaninci mogu mirno da spavaju, jer to menja u potpunosti život u Banatu. To u potpunosti menja život u Srbiji. Ja sam rekao našim kineskim prijateljima, za razliku od svih drugih koji Kineze poštuju, sa njima vole da rade i trguju, mi Srbija i ostali građani Srbije, bez obzira na nacionalnu pripadnost, vole Kineze. Mi volimo Kineze, Kineze doživljavamo kao iskrene prijatelje, uvek su i kada je bilo teško bili zajedno sa nama Srbima, sa našom Srbijom, poštuju našu zemlju, poštuju našu malu zemlju, ovde ulažu novac, tamo gde niko nije želeo da uloži novac, Kinezi su došli i uložili novac u Železaru, spasili nam Železaru, Železara je danas drugi izvoznik u Srbiji, još malo pa će postati najveći izvoznik iz Republike Srbije, nijedan problem nemamo, zadržali su nam 5200 radnika, još računajte najmanje toliko ljudi u kooperantskim preduzećima radi samo zato što oni tu rade. Sad su se kandidovali i predali ponudu iz RTB Bor, od velikog značaja za nas, da vidimo. Mislim da su 2 ponude validne, 3 su stigle, ali su 2 ponude validne, dakle kineska i ruska, pa ćemo da vidimo. Ali mnogo toga dobrog je pred nama i Kinezima, mnogo toga dobrog je pred građanima Srbije. Vama da se pohvalim, poštovani gospodine Vang, iako to, kao što znate, malo kad vaši građani žele da čuju, ali Srbija je uspela ono što je malo koja zemlja pošla za rukom. Srbija ima 3. godinu za redom suficit u budžetu. Srbija je smanjila nezaposlenost sa 25,9 na manje od 12%. Srbija smanjuje svoj javni dug i pre kraja ove godine biće ispod 50% bruto domaćeg proizvoda. Dakle, ranije su se zaduživali, danas Srbija smanjuje svoj javni dug i ostavlja prostor za normalan život svoje deci i svojim unucima u budućnosti. Srbija ima najčvršću valutu već 6 godina, vrednost dinara prema evru je na apsolutno i dolaru je na apsolutno istom nivou kao što je bila pre 6 godina. Nikada takvu čvrstinu domaće valute u svojoj savremenoj istoriji nismo imali. I na kraju, imali smo jednu malu stvar da po stopi rasta, upravo zbog svih reformi u fiskalnim merama nismo mogli da napravimo visokom. Ove godine, uprkos očekivanjima MMF-a i Svetske banke koji su očekivali nižu stopu rasta u Srbiji,
Srbija u ovom trenutku po drugom kvartalu deli drugo mesto u Evropi po rastu, po stopi rasta iza Poljske, a treća u prvom polugodištu. Mislim da su samo Irska i Poljska ispred nas. Irska i Poljska i delimo to treće mesto zajedno sa Mađarskom. Ja sam ponosan na građane Srbije, ponosan sam na naše penzionere, ponosan sam na naše radnike koji su znali i verovali da kada se provode teške reforme da ćemo doći do rezultata. Mi bez vas, naših kineskih prijatelja, do tih rezultata ne bismo mogli da dođemo. Ja vam želim da dugo ostanete u Srbiji, da zarađujete novac i da se Srbija ubrzano razvija. Hvala vam na divnim rečima, gospodine Wang. Zrenjanin, Beograd, Srbija, vaša su druga kuća danas. To važi, gospodine Đao, za vas, gospodine Fan za vas, gospodine Lej za vas. A Li Man Čang, brate Li, tebi je Beograd prva kuća, da tu dugo ostaneš i hvala na svemu što ste uradili za našu Srbiju. Hvala u ime Zrenjanina. Zrenjaninu čestitam. Ako to potpišem, ako vidite na televiziji da smo potpisali to u Kini, za Zrenjanin dolazi potpuno drugačije vreme i vaša deca će imati sigurnu i uspešnu budućnost. A nama ostaje da se pozabavimo još zapadno-bačkim, severno-banatskim okrugom i još nekim siromašnim opštinama u Vojvodini i verujem da ćemo postići dobre rezultate. Srećan sam, ponosan, ovo je ogromna stvar, ovo su ogromni brojevi, mnogo hvala, želim vam dobro zdravlje i želim dobro zdravlje i dugu vladavinu predsedniku Šiju, predsedniku Narodne Republike Kine, želim vam dobro zdravlje, gospodine Wang. Gorane, tebi čestitam. Mnogo si se borio za svoj Zrenjanin. Ja mislim da sad nas dvojica kad smo pri kraju karijera možemo se pohvalimo da smo i za tvoj grad nešto veliko napravili i nešto veliko učinili. I Čedomire, smanjujte te rashode, preveliki su vam rashodi u Skupštini grada. Mnogo trošite, a malo zarađujete, sad ćete da imate priliku više da zarađujete. Želim vam dobar uspeh, želim svim Zrenjanincima da budu srećni jer imaju razloga, jer njihova deca i njihovi unuci imaju dobru budućnost. Živelo prijateljstvo Srbije i Kine, čestitam još jednom i srećan i uspešan rad svima želim. Hvala najlepše.